Aje, bogata. Ja sam čula da su baš jaki, ono, prsneš i ne možeš da spereš sa kože koliko je jak. Pa pazi, Black Wood sam čuo da je ono, da je kao najjači parfem svih vremena, tako da ono, ja čak idem da probam. Kad smo već kod jakih parfema, imam jedan problem. Kako da produžim trajanje parfema? Ćao, ja sam Viktor i koliko vam se puta u životu dešavalo da kada nanesete vaš omiljeni parfem, on prosto ne traje toliko dugo koliko vama treba. Ove nedelje ću sa vama da podelim top 3 trika kako da parfemi koje nanesete uvek traju duže na vašoj koži. I ako ste došli za rezultate giveaway, oni će biti na kraju klipa, tako da ostanite do kraja. A sada krećemo odmah sa trikovima. I trik broj 1 jeste da uvek prvo hidrirate kožu, pa tek onda na nju nanosite parfem. Kako se hidrira koža? Prosto, dakle, uzmete kremu koja nema miris. Ako nemate to, možete uzmeti Niveu, sasvim je u redu. Nanesete kremu na to mesto gde ćete nanositi parfem, sačekate jedno desetak minuta da se ona osuši, da je koža upije. I onda na tom mjestu gdje ste nanijeli kremu, gdje je upijena krema, nanesete parfem i tek onda izađete napolje. Šta to radi? Prosto kada je koža suva, ona direktno upija parfem i on mnogo kraće traje. Kada je hidrirana, mnogo sporije upija parfem, logično, parfem će trajati i mirisati duže. Ljudi, ako ste parfemski zaljubljenici kao ja, nećete koristiti kremu da produžavate trajanje parfema, nego ćete koristiti molekul parfem. Ako ne znate šta je ovo, želite da čujete moju recenziju o ovom parfemu, ostavite to dolu u komentarima, čisto da znam. Drugi trik za danas jeste da ukoliko nemate kremu da nanesete pre nego što nanosite parfem, jeste da vaš parfem ne nanosite direktno na kožu, nego da ga nanosite ili na kosu ili na odeću. Što se tiče odeće, nemojte da nanosite parfeme koji su obojeni, logično jer će vam obojiti, imat ćete fleke. Tako da to uglavnom važi za ove letnje parfeme, recimo kao što je ovaj Guerlain Homme Eau Boisée ili tako neki bilo koji letnji. Dakle, nanesete ga na odeću, logično sporije će se sušiti, duže će ostajati gornje note, a samim tim će parfem duže trajati. Što se tiče kose, to sve devojke već znaju, samo mi muškarci prosto to ne primenjujemo, možda nam je glupo prvi put, nismo ni znali da je to zapravo moguće, ali da, ako nanesete parfem na vašu kosu, ona će duže trajati, sporije će se razvijati mirisna piramida i imat ćemo rezultat koji hoćemo. I treći trik kako da traje parfemi duže na vašoj koži jeste da koristite parfemske atomajzere. Šta su parfemski atomajzeri? Pa prosto, to su ove male bočice koje vam omogućavaju da u njih našpricate vaš parfem, zatvorite ih i ponesete sa sobom gde god da se nalazite, stavite ih u tašnu, u ranac, bilo gde. I kada prestane da traje parfem na vašoj koži, samo ga izvučete, logično našpricate se ponovo, nanesete parfem ponovo, refrešujete se kako god. I nastavite. To možete raditi tokom celog dana, tako da ćete uvek mirisati i bukvalno ne postoji problem sa trajanjem parfema. E sad, gde možete nabaviti ovo? Možete da nabavite, ja sam čuo da ih ima u Sephori, nekoliko nisam tačno video, ali pitajte prodavačice i siguran sam da će vam reći gde možete da ih nabavite. A sada da pređemo na pobednike od prošlonedeljnih giveaway-eva. Prvi giveaway jeste onaj koji se odigravao na Facebook grupi Parfemska zajednica Mirisni ljudi i ono što ste trebali da uradite za ovaj giveaway jeste da se učlanite u grupu i da postavite sliku vaše kolekcije i najlepša slika će osvojiti ovaj Cartierov parfemčić. E sada, bilo je gomilu slika, mislim preko 30 i prosto bilo je prelepih, ali jedna se istakla posebno, a to jeste slika Miloša Perića. Pogledajte ovo. Dečko se prosto potrudio i logično zaslužuje totalno ovaj parfem, tako da Miloš, javi mi se u inbox i da preuzmeš ovaj parfem na stranici Ode Viktor. A što se vas tiče, definitivno ne zaboravite da se učlanite u Facebook grupu Parfemska zajednica Mirisni ljudi, jer će tu biti posebnih giveaway-eva koji neće biti na stranici Ode Viktor i tako dalje. Znači, posebni giveaway će biti u ovoj grupi, tako da definitivno ne zaboravite da uđete u grupu. A sada ću da proglasim pobednika drugog giveaway-a koji se odigrao na stranici Ode Viktor, a to jeste za parfem Etienne Bob Chance de Provence. Parfem u kojem sam imao priliku prvi da pišem. Ovo je, dakle, najnoviji iz linije Etienne Boba i prosto miriše na cvećaru, na cveće, jedan od najlepših ženskih parfema koje sam probao. I logično, mislim da je ženski parfem, tako da se većina devojaka javilo za ovaj giveaway. I pobednica, devojka koja je osvojila ovaj parfemčić, jeste Milana Glavan. Hvala svima što ste učestvovali, a ti, Milana, mi se javi u inbox na stranici Ode Viktor da preuzmeš ovaj parfemčić.
I to je bilo to za ovaj klip. Nadam se da su vam se dopali ovi savjeti i neću više da čujem da neko ima problema sa trajanjem parfema, jer ako koristite bilo što od ovoga, prosto nećete imati problema sa trajanjem parfema. I druga stvar jeste da nadam se da su vam se dopali ovi giveaway-evi. Definitivno ih planiram sve više na mojoj stranici i na mojoj Facebook grupi Parfemska zajednica mirisni ljudi, tako da definitivno lajkujte stranicu Ode Viktor i učlanite se u grupu kako biste bili u toku sa svim giveaway-ima koji dolaze. I to je to. Hvala ste gledali ovaj klip. Ja sam Viktor. I vidimo se naredne nedelje u narednom klipu. Ćao!